I pozdrav ljudi, dobrodošli u Boston Games AK. Danas igramo pvpagar.com na mom kanalu Boston Games AK. Igramo, imate ovo Easy, FFA i Hard FFA. Ja igram na Hard FFA. Evo ovdje ću samo da uključim Show Mass. Samo ako da vidim masu. Da krenemo. Evo, mi smo naranđasti, aj biž. Hvala. Nije trebalo, hvala. Tako ljudno, nek si ušao. Sačekao sam ga en ura. Joj, što pobježe. Nije pošteno. Oj, biško likački lik. Evo, punimo se polako. Agora, uaj, šta je ovo? Oj, koliki dojk, oj! Lik je znači Bože. Mogu im s tima ja 100 hiljki. Biž, haj. To majstore. Hajde od tog, hajde dostigni, nemoj samo se početi sklapati. To. Evo, mi smo 8. Vodite. Haj vas boji se, lika luda. O, ljudi. Evo da smo nešto progutali likove. 7. smo. Hajde i ovog. Hajde spoji se kad već hoš. Ne šansi ljudno. Mrta si. Ovdje sam ja zapišao teritoriju. Hajmo čurek. Odo ja čurek kad je ovaj lik ure. Nic. Dobro, ne prati me. Mislio sam da prati mene, ali više ne prati. Tu hoćemo. Bravo majstori. Boljeg te nema. Evo na 6. Aj skupi se, skupi. Uj, umal da derni. Lik je mrtav, gotovo. Čabenski lik. Haj nek derni. Neću, dok se ne spojim, neću derat. Mogu se zafrkat. Skoro nam je 2. Gotov si ljudno. Haj ba više, spoji se. Ljudi. Ja kad bi se samo sad spojio, ja bio čabenski. Morat ljud pobjeć. Valjda me neće pojst. Hoćemo pojst. Neće. Mi smo 5. dobro. Ma bravo majstore. Čabenski si.
Etti malo sići. Neću ja s tobom, ti zajeban lik. S nikim ja ne idem, ti ovako od mene neće poštena. A mi ja rekni, aj ti u bom. A nemoj der, materit. Hajde, 8 hiljki. Dobro je. Hajde, bo, pruž nogu. Ujebem ti seku. Haj progutaj to, haj progutaj, biž. Pobjet ćemo. Dobro, idemo gore. Jebem mu mater. Jebem mu mater mu jebem. Ali dobro, haj, opet smo četvrti. Sad ćemo se mi povratiti naskor. Ne, Vando Janicka. Sti Jumbo. Jesi. Ti bude lik sada prođi. Haj, bongo ćemo se ugura. Eto da lik. Nemoj ba ljudno mene jest. Kog ti nije žao mene, jebem ti sestru. Uoči ti sestru. Namjuzim. Ili naguzim kako je hoš. Dobro, hajdi, spoji se. Neću se ovaj spojiti. Dobro je. Kad se uspio spojiti. Ovo se dvoje spojio. Sad sve spojio. Tako. Sad rundu da prođemo. I evo nas. Žderimo. Budemo likove. Evo nas. Evo smo. I evo nas. 22.000 skor. Prvi smo na ranku. Ne bi rekao da iko evo ima 22.000. Nemoj samo dernit, materit. Ne, sad budem kud proći. Samo da spojim. Jak se spojim još gore ići ću. Ovaj jedno idol. Ovaj umao da derni.
Haj, nek sam dernu ljudna. Nek ima ljudi šta jest. Nema kud od mene pobjeć. Kad se ja evo zapšao teritoriju, nema bježa dijete, nema. Ljudi, ja ne mogu više da se povećajem 34 skoro. 34.000 naravno. Gdje ja sada lude prođem, ljudno, gdje ti me reci? Gdje ti prvo me reci gdje ja da prođem, ja lude nemam gdje prođi. Moram znači oca pucat na svaku bobu. Eto da pognemo i da idemo. Gotovo ljudno. Hajmo jedi. Tako, nek si ti malo pojeo ljudno. Ja više nisam mogao gdje proći. Vidi? Ljudno, dosta ti je. Nemoj na to pući. O, likova čaba. Što će ovo put? Lik je znači čabenski. Aj, pojdi to, oj. Nemam više kudan da idem. Kudam još da prođem? Mislio sam da ga sa Spaceom pojedem, ali sa ne šanse. Hajde, začašao s koga da pojedem i... šta ga poje ljuda? Pojedi me neka si već ime. Jedi mene. Tako, uskoro i gotovo. Haj pojedi. I ljudi, to bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Imamo, ovaj će skoro biti na YouTube. Nadam se da ste uživali u ovom videu i vidimo se do sljedećeg. Ćao!